Ovom prilikom ću sa vama podeliti jednu tehniku koja služi eliminaciji straha od bilo čega ili eliminaciji bilo koje druge neželjene emocije, besa, tuge, ogorčenosti, ljubomore, zavisti, čega god. Naravno, možete koristiti i u aktualnoj situaciji ukoliko vlada neka epidemija ili bilo koje drugo masovno negativno programiranje, a onda vam preporučujem da ovu vežbu, ovo znanje kojim ćete sada ovladati, podelite i sa vašim dragim bićima. Trenutno je aktuelna ova epidemija korone, ali vi ovo kada budete slušali možda neće biti, pa u svakom slučaju, evo, ja ću to uzeti za primer, a vi onda možete iskoristiti bilo zašto drugo. Dakle, u slučaju epidemije nekog virusa, mi bismo, da bismo očistili taj strah da ćemo se i sami inficirati, razboleti, ne daj Bože umreti, mi ćemo prosto uraditi čišćenje u nekoliko poteza. Najpre ćemo to osvestiti, osetiti, onda ćemo otpustiti to neželjeno osjećanje, pa onda i proveriti da li je skroz očišćeno ili treba da ponovimo proces. Kažem, u ovom slučaju to bi bio strah od toga, ali to može da bude i bilo koja druga neželjena emocija. Može da bude i recimo bes na svog šefa ili ogorčenost na nekog člana familije zbog nečega što je on učinio, pa se mi loše osjećamo. Dakle, šta god je u pitanju, ja ću vas zamoliti da se sada udobno smestite, isključite sve eventualne ometače vaše pažnje i da zatvorite oči. I sada, kažem, ja ću na primjeru ovog što sam rekla, da zamislite taj scenario koji vas zastrašuje, dakle koji o vama budi strah. Recimo, na TV-u javljaju o novim slučajevima, obolelih, mrtvih, šta god. Vi gledate scenario neki koji vas najviše zastrašuje, to je nešto u vašem okruženju ili najverovatnije na TV-u ili na internetu, što vam toplo preporučujem da izbegavate kad god možete. I sada, dok tako držite zatvorene oči, zamislite scenario za koji znate da će u vama aktivirati taj strah, možda čak i paniku. Dozvolite tom scenariju da potpuno jasno bude prikazan pred vašim očima, a potom dozvolite i tom osjećanju straha ili bilo koje drugoj neželjenoj emociji da u potpunosti preplavi vaše telo, da preplavi celo vaše biće. Nemojte se plašiti, da bismo nešto očistili moramo doći u kontakt sa tim. Dakle, zamislite taj scenarijo koji u vama aktivira ovu neželjenu emociju. U ovom slučaju je to emocija straha, panike. Budite neko vreme u tome, dozvolite da vas u potpunosti preplavi. Osetite tu paniku. Sada ćemo ići na drugi korak, otpuštanje. Dakle, zamislit ćete da je ta panika, ta neželjena emocija, rekli smo, ona može biti i bes, ogorčenost, šta god, zamislite da ta panika ima svoj oblik. Radi se o jednoj sivoj magli koja je ispunila celo vaše telo. I sada kako dišete, sa svakim vašim izdisajem, ta magla izlazi iz vašeg tela
i ispred vas formira u visinu našeg stomaka na jedno metar i pol razdaljine formira jednu sivu loptu. Dakle, sa svakim vašim izdisajem ta panika u vidu sive magle izlazi, isparava iz vašeg tela i prelazi u tu sivu loptu. Dišite neko vreme i dozvoljavajte toj sivoj magli, toj panici koja je dobila sada svoju formu, da izlazi iz vašeg tela i da prelazi u tu sivu loptu. Daću vam neko vreme. Pošto je ovo samo demo vežba, ovde ćemo zamisliti kako poslednji delići ove sive magle izlaze iz vas i vi ostajete potpuno čisti i oni prelaze u ovu sivu loptu. Sada tako čisti, posmatrajte tu sivu loptu, obratite pažnju na njen izgled, boju, veličinu i konstatujte, to nisam ja, to sam ja stvorila, stvorio. Potom, kada budete spremni, pucnite desnim prstom i dozvolite da ova siva lopta ogromnom brzinom se udalji od vas i nestane gore u zlatnoj svetlosti, kao da je otišlo u sunce. Nestaje u zlatnoj svetlosti gore na nebu i potpuno se dematerializuje, više nema. Nastavite da dišete normalno, lagano. Ostanite prisutni u svom telu. I sada druga faza je provera. Dakle, ponovit ćemo opet ceo proces. Ali ćemo sada vidjeti koliko je od onog početnog osjećanja, u ovom slučaju straha, ostalo u nama. Dakle, prizovite u sećanje ponovo isti scenario koji vama budi strah. Scena sa TV-a, iz vašeg okruženja, ili sa interneta, ili odakle god. Prizovite u sećanje taj scenario i obratite pažnju procentualno od 0 do 100 koliko je onog početnog osjećanja neživnog ostalo u vama. 5%, 10%, 50%, koliko? Dajte sebi vremena da uđete ponovo u taj scenarij i obratite pažnju koliko je procentualno ostalo tog osjećanja. Pretpostavit ćemo da je ostalo 20% i zamolit ću vas da sada dozvolite tih 20% da preplavi celo vaše biće i kada skroz osetite da ste preplavljeni tom emocijom koliko je ima, opet se fokusirajte na disanje i obratite pažnju kako sa svakim izdisajem to emocija u vidu sive magle izlazi iz vašeg tela i formira kuglu ispred vas. Dišete, svesni ste da dišete i da siva magla izlazi iz vašeg tela, to malo što je ostalo i prelazi u sivu loptu. Sada posljednji tragovi sive magle izlaze iz vašeg tela, ostavljaju ga čistog od svakog straha, svakog neželjenog osjećanja i prelaze ovu sivu loptu. Potom obratite pažnju kakva je ova lopta, koje boje, možda ima neku posebnu nijansu sive, kog oblika, da li je pravilna lopta ili nepravilna, ima li nešto po sebi i koje veličine.
potom potvrdite u sebi, to nisam ja, to sam ja stvorila, stvorio. Potom pucnite desnim prstom i dozvolite lopti da munjevitom brzinom nestane iz vašeg vidokruga, da odleti gore u nebo i dematerializuje se u zlatnoj svetlosti, nestane, više nema. Lopta je nestala, više je nema, vi dišete normalno, spokojni ste. I recimo da je potrebno i treći put. Ne morate čistiti do kraja, kad ostane 10-15%, što kaže narod, radi uroka možete ostaviti. I sada ćete ponoviti isto ako je potrebno treći put, dakle prvi korak, oseti u potpunosti. Prizovete scenario neprijatan, primetite da li je ostalo i koliko procenata od početne emocije. Potom drugi korak, otpuštanje, dišete i dozvoljavate sa svakim izdisajem da u vidu sive magle ova emocija izlazi iz vas, prelazi u sivu loptu, formira je, kada sve izađe iz vas, obratite pažnju na izgled lopte, potom potvrdite, to nisam ja, to sam ja stvorila, odnosno stvorio. Pucnete desnim prstima desne ruke i dozvolite lopti da munjevitom brzinom ode od vas gore u zlatnu svetlost i da se dematerializuje. I potom zamislite opet početni scenarij i vidite da li je ostalo do sada, verovatno da neće ostati ni trunka te emocije, eventualno može biti 10-15%. Ako se emocija vraća, možete još nekoliko puta ponoviti ovaj isti proces. I naravno, na kraju, kada u dovoljnoj meri po vašoj proceni očistite ovu emociju s ponavljanjem ove tehnike, onda ćete na kraju zamisliti scenario pozitivan, željen, u ovom slučaju, kako ste vi savršeno spokojni, sve je u redu, tog osjećanja nema. Dakle, u ovom slučaju konkretno za virus, za epidemiju, možete zamisliti da je on nestao. Ako recimo ste radili danas ili ćete raditi čišćenje besa prema šefu, vi možete prvo zamisliti scenario vaše savršene komunikacije, ali potom i backup scenario gde je vaš šef neprijatan prema vama, a kako ste vi savršeno spokojni, zračite spokojnim samopouzdanjem i delujete kao neki mudrac, govorite prave stvari i preduzimate prave korake. Eto, to bi bilo sve od mene za danas. Ljubim vas, grlim i volim i uskoro se ponovo vidimo ili čujemo.